Mnogi stariji i iskusniji ljudi tvrde da sve ono što radimo i što stvaramo jedino ima smisla ako će biti na korist i služiti našoj deci. Kako je u ovoj godini poslovala predškolska ustanova Mladost, čućemo od direktora predškolske ustanove, gospodin Goran Šatara. Direktore, hvala lepo što ste se odazvali našem pozivu i da negde našim gledalacima ove predpraznične dane prenesemo negde poruku, ali i ukažemo na sve ono što ste vi uradili u ovoj godini. Hvala, zaista je zadovoljstvo da se ovako malo u novogodišnjoj atmosferi ispričamo i da pozdravimo naše građane, da im poželimo pre svega srećne, zdrave, uspešne i mirne dane u novoj godini. Pre svega zdravlja, a našoj deci da uvek budu nasmejana, vedra, vesela i pre iznad svega zdrave. Ono što znamo i što smo mi kao televizija i pratili i obaveštavali naše građane jeste da je već nekoliko vrtića otvoreno u ovoj godini, čak i u prethodnoj. Takođe, jedan jako značajni veliki objekat, odnosno vrtić na Sinaju, je u procesu izgradnje. Šta možete da nam kažete? Negde nam se čini da ste vi vaše planove za ovu godinu i realizovali u potpunosti. Jesmo, zaista jesmo. Ja kao direktor volim da sumiram godinu koja prođe bez nekih vanrednih događaja. Mi smo ovu godinu uspešno, privodimo je kraju, jel? Realizovali smo sve naše planove i programe, a što se tiče proširenja smeštajnih kapaciteta, mi godinama unazad radimo na tome, mogu da kažem vrlo uspešno. Podsjetit ću samo naše građane da smo otvorili vrtić na Sinaju, vrtić Bambi, pa je sledeći bio vrtić u Tovariševu, pa u Despotovu, a prošle godine u Silbašu, ove godine u Obrovcu. Pri kraju su radovi na vrtiću Duga, najvećem objektu koji će biti u Bačkoj Palanci na Sinaju. Ja sam siguran da će on već 1. septembra naredne godine biti spreman da prihvati nekih 180 do 200 novih korisnika, čime ćemo liste čekanja svesti na minimum ili gotovo na nulu. Da, upravo to je moje sledeće pitanje. Da li ćemo zaista završetkom sada izgradnje vrtića na Sinaju, vrtića Duga, taj dugogodišnji problem, da tako kažemo, takozvani problem liste čekanja, odnosno određenog broja dece koja nisu mogla da budu primljena, rešiti konačno? Biće u najvećoj meri rešen. Suštinska lista čekanja neće postojati, bit će možda formalno karakter deca koja se prijave, a ostanu kod kuće i ne krenu te godine, ali generalno najveći deo problema će zaista biti rešen. Mislim da sva zainteresovana deca će naći mesto u predškolskoj ustanovi već od 1. septembra. Mi imamo i neke projekte koji su pri kraju, što se tiče još proširenja smeštajnih kapaciteta na nivou grada. To ćemo da razmatramo kad krenemo u septembru, da vidimo kakva je realno stanje i kakva je trenutna slika, ali siguran sam da ovaj problem u bližoj budućnosti više neće postojati u opštini Bačka Palanka. Pored izgradnje vrtića kao negde možda i najvažnijih projekata koji su realizovani u ovoj godini, šta biste još spomenuli kao deo negde vaših plana i programa koji je realizovan? Vidite, pored onih redovnih naših projekata koje realizujemo sa roditeljima, sa lokalnom zajednicom, ja moram da se pohvalim da smo mi kao predškolska ustanova i uradili projekat na osnovu kojeg se sad završila kanalizacija na Bagremoru. Vi znate da mi tamo isto upravljamo najvećim delom objekata zajedno sa Crvenim krstom i uz pomoć i saradnju Crvenog krsta mi smo uspeli da identifikujemo problem kanalizacije tamo, da uradimo projekat ove godine, juče ili prekjuče mi se je priključena kanalizacija. Isto tako rešavamo problem sa napajanjem električnom energijom. Dobit ćemo novi trafo. Siguran sam, juče sam razgovarao s predsednim, čak je i plaćen. To je u narednim nedeljama, mesecima ćemo imati i taj resurs na raspolaganju, tako da sam i to jako ponosan što je predškolska ustanova bila nosioc i inicijator te neke priče. Naravno, lokalna zajednica je ta koja je investirala i prepoznala to kao problem. Tako da je ova jedna od godina gde smo zaista mi kao ustanova bili u fokusu opštini Bačka Palanka, a da ne preskočim, mi smo ih sad završili parterno uređenje
velike centralne zgrade koju smo prošle godine kompletno sredili, fasadu, izolaciju, krov, to je sada jedan novi objekat, nova zgrada, i vila Ludviga Rajsa je isto u proceduri da se i to privede, da se vrati u njeno izvorno stanje. Tako da predškolska ustanova, osim kvalitetnog rada sa decom i saradnje sa roditeljima, mi smo bili jako uspešni i agilni ove godine, naslonjeni, kažem, na podršku lokalne samouprave, pre svega i razumevanja predsednika opštine za sve naše zahteve. Tako da je ova godina možda meni i najuspešnija, ja sam već dugo direktor ovde, već možda 10. godina. Ovo je godina koju ću sigurno pamtiti, s obzirom da je već isprojektovano, da u narednim mesecima ćemo preuzeti i vaspitne grupe u Čelare, u tri vaspitne grupe, i njima ćemo omogućiti da imaju celodnevni boravak, pripašće predškolskoj ustanovi, imamo obavezu da tamo podignemo kvalitet rada, usluga, to je opet znači na radost deci u našoj opštini. A Mladenovo je isto u projektu u toku sledeće godine, da se i tamo otvori jedna vaspitna grupa, i mislim da bismo time zaokružili priču na teritoriji opštine, i ja kao direktor bi negde zaokružio sve neke svoje krupne želje i planove vezane za ustanovu. Ja čvrsto verim da će tako biti, samo da nam Bog da zdravlja, mira, i ostalo ćemo mi se nekako već izboriti. Evo, već pričamo o tome da zaista je negde akcenat ove godine bio na proširenju tog smeštajnog kapaciteta, ali bih negde volila da spomenemo možda i te neke, da kažemo, i taj deo plana i programa vaše ustanove koji se odnosi na sam sadržaj koji je ponuđen deci. Da li se negde tu uradilo? Šta su to deca imala prilike ove godine u predškolskoj ustanovi da dožive i da negde i oni budu uključeni? Dakle, da li se radilo i na tom polju? Svakako da se radilo. Mi smo prošle godine prešli na nove osnove sistema obrazovanja u predškolstvu, i to je iziskivalo jedan drugačiji pristup detetu, jednu posebnu obuku, jedan drugačiji koncept od prethodnih, gde je dete u fokusu, gde je dete kreator projekata, ideja, gde se prate potrebe deteta, gde se uključuje i porodica i lokalna zajednica, gde njih u jednom kontrolisanom procesu oni vode i oni uče, oni spoznaju. Tako da su na nivou vaspitnih grupa realizovano više projekata i jedan drugačiji pristup nego prethodnih godina. Sadržaji su svakako oplemenjeni, dobri, kvalitetni. Mislim da smo uspešno taj period tranzicije prelaska sa starog na novi program prošli. Na nama je sad ostaje da to podignemo na još jedan viši nivo. Zaista su mnogo novina bilo u samom vaspitno-obrazovnom radu i pristupu vaspitno-obrazovnog rada, tako da sve se radi na dobrobit deteta, na dobrobit porodice. Očekujemo pozitivne efekte već kroz nekoliko godina kada naši mališani nas napuste, da imamo dobre i kvalitetne povratne reakcije iz škole, od učiteljica. Jedva čekamo da vidimo kakvi su ti efekti, a siguran sam da će biti dobri. Znamo da ste vi dugo godina na čelu predškolske ustanove Mladost, pa me evo negde zanima da nam možda kažete i podelite sa našim gledaocima kako izgleda biti na čelu takve ustanove. Da li je danas zaista rad sa decom negde potreba, a možda i izazov? Biti direktor predškolske ustanove je pre svega čast i zadovoljstvo. Najveći benefit je sam dolazak i odlazak s posla, kada čujete dečji smeh, radost, svaki dan se čuje poneka anegdota, svaki dan se slatko nasmejem, i to je najveći benefit koji dobijem. Posao je pun izazova zbog složenosti. Dete je opet dete i mora se pristupiti na jedan najsadržajniji, vrlo osetljiva kategorija, i posao koji ne dozvoljava greške. Ne možete u radu sa decom, greške su neoprostive. A ono što mi je olakšao posao jeste moj kolektiv, moji saradnici, moji vaspitači, kompletno svi zaposleni, svi su negde
predan jednom cilju da naša deca, naši mališani kad dođu ujutru, da im se pruži puna briga, pažnja, ljubav i da sa osmehom ih ispratim u kućama. Tako da jeste posao sa mnogo izazova i često pomislim da sam se možda na treni umorio, ali opet sutra uvek budem... Šta vam vrati tu negde snagu i energiju? Pa vrati kada zato što nijedan dan nije isti i nisam neko ko se predaje i energiju mi vrati da uradim to što nisam uradio, da ne postoje, jednostavno ne dozvoljavam da ostaju problemi nerešeni. Ako ste pažljivo slušali, nekako sam se uhvatio kao direktor sa problemima koje su pratile ovu lokalnu zajednicu 20, 30, 40 godina. I drago mi je što ću jednog dana ostati upamćen kao neko ko je otvarao vrtiće, ko je otvarao radna mesta. Svakako, kažem, ima puno poteškoća u radu, ali uz podršku svojih kolega, zaposlenih, podršku lokalne samouprave i naravno bez podrške roditelja. To je jedan složeni veliki sistem, samo onako najzad zvuči preškolstvo, deca mala, pa, ali je to zaista jedan složen i odgovoran posao, opet koji nosi mnogo zadovoljstva i mnogo radosti. Tako da, ja mislim da sam privilegovan što radim ovakav posao. E sad, mnogo toga ste nam ispričali i rekli da ste zaista ostvarili velike negde planovi i želje koje ste imali. Moje sad naredno pitanje je kakvi su planovi za narednu godinu, ali možemo da očekujemo možda još, da kažemo, da odete jedan korak i napred. Ne možete da stagnirate u radu sa decom, morate uvek da radite na boljim uslovima, na kvalitetnijem vaspitno-obrazovnom radu, na proširenju i smeštajnih kapaciteta koje smo već najavili. Jednostavno, to je jedan živ proces i to ne možete napraviti jedan transverzalni presek. Evo, ja sam sad uradio sve i ne, svaki dan je novi izazov, svaki dan je obaveza da budete bolji nego juče i dolazi drugačije generacije i dece i roditelja. U svemu tome morate uvek da tražite motiv da budete i bolji. I nijedan dan nije isti na poslu. I to je verovatno benefit ovog posla. Tako da mislim da sam u ovim vremenima kada ljudi zaista i teško i svakako rade, ja mislim da sam srećan, radim posao u struci, radim ono što volim i mislim da će tako to i ostati. To motiva u radu s decom ne treba previše tražiti, dovoljno samo da znate s kim radite i ko zavisi od vašeg rada i ko će konzumirati neki kvalitet i vaš odnos u radu, ja mislim da veća motivacija ne treba. S obzirom da dugo godina zaista radite sa decom, evo možda bih volila i to da spomenemo negde vaše mišljenje i viđenje, kakva su deca danas? Da li zaista deca postaju onakva kako i mi dozvolimo i damo i pružimo ili je možda tu neki drugi faktor uključen? Znate kako, ja ću sad ovako više, to je više posao za moje stručne saradnike, za pedagoge, za psihologe, za vaspitače s nekim dugogodišnjim iskustvom i stažom. Ja uvek kažem da u odgoju i vaspitanju deteta nekoliko je stubova. Jedna je porodica, čini mi se glavna, tu je škola, odnosno preškolska ustanova i negde okruženje u kome se živi. Ta neka tri stuba i ako ne postoji sinergija, saradnja porodice, lokalne zajednice i nas koji radimo, to se negde osjeća i manifestuje se u nekom lošijem smislu na generaciji koje dolaze. Ovo je moja lična observacija i zaista je potrebno da se svi uključimo u odgoj i vaspitanje deteta, ne samo u toku predškolstva, nego dete, dogod i osnovna i srednja škola svako vreme nosi svoj neki izazov. I ako mi nismo svi negde na istom putu i ne delimo slične ili identične vrednosti, bojim se da će se to loše odraziti na decu, tako da upravo iz toga mi insistiramo i koncept novih osnova je što više uključiti roditelje, što više lokalnu zajednicu u rad predškolaca i mislim da je to put i da su ta tri stuba na kojima počiva ne samo obrazovanje, nego i
kompletan odgoj i vaspitanje deteta. Da, negde onda vaša poruka je, čini mi se, da svi mi treba zajedno da se uključimo. Zaista svi negde činioci društva moraju da učestvuju kako u vaspitanju dece, tako i u nekim drugim sferama. Ne može se parcijalno posmatrati proces vaspitanja, obrazovanja i odgoja naših najmlađih. To je jedan složen, integrisani proces gde svako od nas treba da da svoj maksimum, a ono što je najvažnije u celom tom procesu, čini mi se da je ljubav najdominantnija. Dete i u porodici, i u vaspitnoj grupi, i kad izađe u grad, on mora da osjeti da je voljno, da je dobro došlo, da mislim da je ljubav najveći začin u odgoju i vaspitanju dece. Ja bih volila onda da u tom negde maniru i završimo ovaj razgovor. Evo, direktore, za kraj i možda i našim gledaocima, svim roditeljima i deci da negde u tom duhu i poželimo srećne praznike. Ma svakako, svima lične i porodične sreće i, kaže, mira, zadovoljstva i ljubavi nikad nije malo. Što je više delimo, nje sve više ima, tako kažu i tako i jeste. Mojim sugrađanima, kažem opet, želim isto što i sebi i svojoj porodici, a to je pre svega zdravlje i ljubav, a ostalo ćemo da se snađemo. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala vam.